Mi u svakom programu pratimo po nešto iz sveta. Aktuelno, ovaj festival je održan nedavno, pre 2 meseca u Atini i međunarodni festival postoji, ovo je 21. put da se održava i autori su iz svih kontinenta, može se reći, gledali smo i sa Tajvana i Tajlanda i iz Sjedinjenih Američkih Država, iz Grčke, iz Španije, autore, tako da šaroliko i svako na svoj način pristupa toj digitalnoj umetnosti i to je cilj i tog festivala da približi te digitalne medije publici, da okupi što više i autora iz čitavog sveta koji tamo su prisutni kao gosti i što više publike na raznim prostorima u Atini, u raznim prostorijama i u eksterijeru, u interijeru, tako da je to jedan vrlo živ festival. Prikazuje ne samo video radove, nego i video instalacije, performanse gde se koristi video i mapiranje zgrada i tako, znači sve te mogućnosti digitalne umetnosti prikazuje, s tim što ja većinom video radove prikazujem, pošto to može da se doživi kao rad, projekcija. Već ulazim u 15. godinu ovih programa, što ste rekli na početku, da redovno se održava već 15. godinu, preko 300 programa i uvek je nešto drugo, budu i pojedinci i festivali i na tim festivalima ja i zapazim pojedine autore, onda istražujem čime se bave i kad me zainteresuju, pa onda više njihovih radova da nađem i da prikažem. Tako da publika je stvarno bila zadovoljna i danas videli su sve mogućnosti digitalnih medija i ima tu i umetnika među publikom koji se i bave i videom i tako da im to može dati neke nove ideje i podsticaj u daljem radu. Ovi moji programi su jedinstveni kod nas, malo se obraća pažnju još uvek na digitalne medije, na umetnost, mada ljudi koriste digitalne telefone, internet i tako dalje, ali kad je umetnost u pitanju, onda se okreću klasičnim medijima, slikama, skulpturama, još uvek to nije prodrlo toliko kod nas, ali verujem da i mlađa generacija će to više da neguje pa i na akademiji kod nas u Novom Sadu postoji odsek za te nove medije i rade. Ja sam i njih predstavio jednom, studentske radove i profesora i tako. Rade se tu videi, ali u malom obimu još to nije toliko. Možda što nema konkurencije, nema ipak tu u tim svetskim centrima dolaze informacije više iz sveta i moraju da se mladi ti umetnici takmiče sa nekima iz sveta, a ovde kod nas je to, eto, šta uradiš, nije bitno. Pošto ja se sam bavim video umetnošću i digitalnim medijima i to je ono što najviše i volim i cenim i zato to i radim i nadam se da će to imati efekta u budućnosti.